Muzika i kultura i danas povezuju mnoge mlade ljude iz bivše Jugoslavije koji sa nostalgijom gledaju na ranije vremena. Već 5 godina se u Kelnu organizuju balkanske rock žurke na kojima može da se čuje stara dobra ju muzika. Ne mogu da opišem koliko je lepo to što su ovde zastupljene sve nacije. Hrvati, Srbi, Bosanci, Slovenci, Makedonci, moram da kažem da je to mnogo lepo. Mislim da je dobro što više nema mržnje, pogotovo večeras na ovom mestu. Auf jeden Fall, also hier, also gerade heute Abend nicht. Različitih smo vera i pripadamo različitim narodima, ali ljude još povezuje jedno doba. Nije sve bilo dobro, ali ja lično sam imao veoma srećno detinjstvo u tom vremenu. Takav nostalgični stav prema bivšoj komunističkoj Jugoslaviji je i tekako razumljiv, kaže Ridiger Rosik, balkanolog i poznavalac Jugoslavije. Komunistima se u svakom slučaju mora priznati da su veoma brzo i uspešno modernizovali tu zemlju. To se odnosi i na industrializaciju, a i na oblast u koju se posebno dobro razumem, pop kulturu. Imali su neverovatnu muzičku produkciju, umetničku produkciju, od džez muzike do stripova. Nekima se jugonostalgija doslovno uvukla pod kožu. 88, Werner, sam zusammen, bitte. Ne, ne nosim je samo u srcu, već i ovde. Označen je i moj rodni grad, Sarajevo. Ljudi tuguju za onim vremenom, žele da im se ono vrati. Lako je primetiti da kada se ovde sretnu dvoje ljudi iz bivše Jugoslavije, najpre jedno drugom pričaju svoje životne priče. I onda uvek dolazi pitanje, gde si ti bio za vreme rata, šta si tamo radio? Jednostavno je tako. Pokušavamo da ponovo uhvatimo nešto što nam je izmaklo, da nađemo ono što nam je zajedničko, da se time bavimo. 29-godišnji Haris iz Düsseldorfa iz Jugoslavije nosi lepa sećanja. Rosing, međutim, upozorava da ta sećanja ne mogu da izbrišu ondašnju jugoslovensku političku realnost. Tito war natürlich ein Diktator. Naravno da je Tito bio diktator. Bio je ubeđena pristalica diktatorskog političkog režima sa diktatorskom ideologijom marksizma i lenjinizma. Njegovo okretanje leđa Staljinu je bilo bolno. I za komunističku partiju je bilo bolno i teško kretanje ka cilju na kome se napokon našla. Bila je to široka liberalizacija koju je država na kraju platila svojim životom. Na kraju to nije imalo samo pozitivne posljedice. Titova smrt 1980. bila je uvod u raspad Jugoslavije. Mnogi su na sopstvenoj koži osetili taj raspad koji se početkom 90. ispoljio u mržnji i krvavim ratovima. I Haris Pandža je tužan dok se prisjeća Jugoslavije, ali uz suprugu Mariju i čerku Lizu u Nemačkoj je našao svoju drugu domovinu. Šta će pričati svojoj čerki o Jugoslaviji? To je jednostavno zemlja iz koje potiče njen tata.